I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ja tamo vidim name tag. O, šta? O, jej! C, Q, F, Z, Q, N, H, 5. Ušla si u igru. Reci nešto. Ćao. Jej, ušla si u igru, jej, jej. Imam samo 2,5 srca. O, izvini. Evo te malo hrane. Aj. Imaš 64 hleba. Evo. Daj meni malo. Ja nemam hrane. Nemam. Čekaj. Daj mi hranu odmah. Nemoj da me udaraš. Jemo ti chicken. Stvarno. Imaš 64 breda. I nećeš ništa da mi daš. Evo ti svih 64. Baš me briga za tebe. Ok, šta hoćeš danas da radimo u epizodi? Danas ti je ova nova drvena kuća. Da, ako se gledala prošlo video, ovo je kuća. Izvini. Izvini, molim te. Nisam hteo. O, ja mislim da ne znam. Ok, ljudi. Javljam se kada je na... Hej, evo našla si me. Okreni se. Znači, da ti pokažem, ovo je Nataša. Ako si gledala ovo na prijetljena epizodu, napravim. Snimam. Zašto to radiš? Dobro, šta hoćeš da gradimo? Hoćeš nešto da gradimo? Htio sam da gradim na mom projektu, a nema veze, možda bi idemo. Meni je dosta kivo već jedan dan. Onda, hajde da idemo na mom projektu. A šta hoćeš? Drugi sprat, šta kažeš? Ajde, jedan dosadni stvari u moj čest i onda ćemo da uzmemo materijale, nećemo zakočiti video jer prosto... Da, i na prvi nije, treba će nam dosta drveta i da, i treba će nam dosta ovog bijelog drveta. U, stvarno, dakle mi ovo? Ljudi, a se vi sećate ovoga? Shovel, dirt. Kuda su mi se sve stvari vratile, ljudi? Jel neko znaš šta se ovdje dešava? Jel imaš... nemaš. Eks imam kod sebe u inventoriju. Napravit ću ja jedan sebi. Ali imam materijal samo za... Samo za wooden eggs. Pa ja imam ovdje... Ja imam ovdje kod sebe stone eggs. Još da sam imao svoj. Imaš li stone? Teško. Pogledaj, mislim da imam čestu. Pogledaj. Ja idem već da krenem malo sa drvetom. Da cepam. Ne možemo da tražimo sad ono belo. Predugo će trajati. U redu, ništa onda. Drugi sprat neka bude od tog. Da, normalnog. Ejde samo da vidim. Napravit ću 2 wooden eggs-a. Za svaki slučaj jer će nam trebati dosta drveta jer sam mislila i nešto vezano malo za dekoraciju. Vidjet ćeš već posle. Neki stočić da napravim, ali reći ću ti ja. Dobro. Još i karpit i tako to, ili? Da, i karpit ću, samo će nam trebati dosta ula. Moj inventor je bukvalno prazan sada. Onako, prosto nema. Sapling, ne znam šta će mi, ali ajde. Možda ga iskoristimo da bliže kućom. Evo, našla sam belo drvo, bukvalno je ovdje. O, super. Ali, kaže, sad nam ne treba bijelo jer ga imamo malo. I, upravo sam skontala da u svom inventoriju imam 46 ovih bijelih. Ti nisi normalna. Tako da prestani da skupljaš drvo. Dobro, mrzim te. Izvini, slučajno. Ovoj, šta sam tema? Nešto, barem ja da imam kod sebe malo drveta. Da. Ovoj, ako nam zatreba, popljaćemo još, videla sam tu još par bijelih. Da, da, ajde samo pretvaraj to više. Evo, evo, čekaj, treba mi crafting table. Mene treba ti. A, da. Ljudi,
ljudi, pauzirat ćemo pa ćemo se sviđati. Ali ništa, vidimo se kad... Evo ga ljudi, nakupili smo malo, znači, ok, ja sam nakupio 2 steka, još 2 steka ovoga, ali svejedno, lepo ti je počelo. Čekaj mene, kako ja sada da dođem do gore? Tvoj problem, ja sam napravila neke drt stepenice pa sam ih uništila. Dođe ovo, val. Nisam trebala to da uradim, ali... Tri, četiri. Znači ti ćemo vjeti kao... Kod... Sada se upravo dobro. Prvog sprata. Ne, nisi. Ko kaže? Ne znam. Čekaj, sad ne pogrešimo kao prošli put, ostavi i mjesto iza staklo. Ma ne treba. I nek bude 4 visine, nemoj 3. Šta je kako ovo? 1, 2, 3. Aha, dobro. Greška. Već greška, a? Ono, nije greška, a u stvari jest. Okay. A šta misliš, da li da ja džampujem s ove visine po krabu? I evo je ljudi, jej, našao sam je, okej, izvini. Aaaa, ubit ćeš me. Dođi, sve tvoje stvari. Što to? Imala sam još 27 drveta i 7. Ne to. Ja više nisam ništa pokupio. Ne lažem! Ništa bi se pogubio! Ma ne, ma nisam. Kaj nisam? Ljudi, videli ste sami. Vidjet ćeš moj video. Pođite. Dobro, dragi bobot. Ne. Vodi. Ne. Ne, ostavi je! Ne uzimam experience! Alo, strance, jedno! Ljudi, jeste videli koja je ona strance? Slučajno sam! Ne, nisi, da, me da si! Da, jesam! Ne uzimam ništa, amam baš ništa. Ništa ti nisam uzela. Ja se nadam, ako mi je nestao experience i sve to, znači ubit ću. Ne znam da ako mi je nestao experience, ja... Da, jeste! E, pa šta ću ti, ja što si umro? Stvarno, jesam ja kriv? Da! Gde je moj ex? Nestao mi je i ex zbog tebe. Napravi novi. O, sad ćeš ti vidjeti šta ću ja novo napraviti. Ako me ubiješ, sram te bilo, ja mogu da odem u segment. A, to je njeno tajno oružje, ljudi, nikad. Nikad ne želi da igra kao fair osoba. A jel, što? Ja! Pogledaj svoj inventory da slučajno nemaš još jedan X, molim te. Ne, imam samo jedan X. Otvori inventory. Scrolluj dole. O moj bože, scrollujem. Dobro. Napala je tedja! Leteći napad, kako bi ja to rekao. Fight, fight, fight! Fight, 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 fight! Ай! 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 Ай
sve, umiću sve. Ubiće li ti mene? Kako kaže? A šta ako ćeš je udariti? Brklaka. No. Pa imam jedno jednu. A ne, ljudi, ako ko treba ko zove udaraca normalnog playera da bi se, ako imaš tako... Samo ovo drvo što je po zemlji, to moramo skloniti. Au. Pa on si, jel da? Daj negdje čujem creepera. Nemoj da nam eksplodira. Pa! A! Vidi me, dole, ispod kuće. Joj, bože, sad pizda da... Ako neko padne, znači, tvoja kuća je gotova. Ako neko padne, tvoja kuća je gotova! I ako ne padne, zato što si stavio praviše staklo, pa može da nas vidi. Pa on ne eksplodira, osim ako neko nije blizu njega. A ja idem malo blizu njega. Marko? Šalim se, neću. Sjeti ću tvoju adresu. Ne! Onda ću ja reći tvoju. Ti ne znamo da ja želim. Ko kaže? E pa znam koliko ima srca i znam da ću te ubiti. Ne, ne. E tako imaš jedno... A, ne, ne, ne. Udari me još jednom i ja tebe udaram. Ja mislim da ono mene nikad neće ovako stići. Što da te udarim? Ne. Zato se smiri. Jasno? Vidiš ovu ruku? Zapamti ovaj prst. To je moja fora! Ne, nije. Ja sam na moru, non stop govorim. Udarim! Aha, baš ti jer me nisi udarila sa živom. Siguran? Da. Ako udariš, ja tebe udaram. A tu ne bi žao, jer imaš tomu... Aaaa! E sad si gotova! E sad si gotova! Sušta, nemoj se mlakova da dođu do tebe. Ljudi, javljam se kanal. Epo ljudi, stigao sam, a ubio sam Dunju i ona je mene ubila. Ona je izašla u stvari iz igrice. Ajde, vrati se. Ma ne. Svi te priželjkuju, ajde, brate. Još sam ajde vas vratio. Šta se upravo desilo? Umrla si, bukvalno pred mojim očima. Really? Da, really, onako bukvalno. Čim si ušla, ti si umrla. Verovatno zato kad si izašla iz igre, tada sam te ubio i onda je verovatno to nije se registrovalo odmah, pa tek sad. Ja sam... I sad si verovatno... A, da, ljudi, vraćam se. Evo, ljudi, našao sam je. Taram. Ja! Smejaš se čudno. Znam. Brate, ali si pala. A, shit. Koliko je pala, ljudi, jeste videli to? Najgore to što mi nije uopšte skinulo. Molim. Hvala. To bio neki ludi glitch. Verovatno. Nemoj da pa... Šta, zašto se stavio kao? Pa... Radi dekoracije. Pali! E, sad idem u cave da me nešto ubije. Ljudi! Dođi meni! Dođi! Dođi! Kad je dađem. Evo ljudi, našao sam je. Pokušaj da me sprečiš da se ubijem. Ne, nastavljamo tvoju kuću. Ludačkinjo jedna. Ja te ne vadim iz takvih situacija više. No, moraš. Ja ju hoću tako. Dunja. Dođi ovde. Dođi ovde. Tačno ovde, gde ja stojim. Dođi. Dođi, kod krsta nekog. Ajde, dođi. Evo me. Stani tačno ovdje gdje ja stojim. E, stani. Baš ću. Stani. Ne. Nisam šta nisam htio da ti. Okej, s Bogom. Upi, hoće ovo influenciju ovaj... Okej, ljudi, ona nije normalna. Tru.
nula mesa, ne mogu da ga jedem, zašto nisam gladna? Lado, što nisi? Okej, ljudi, ovo nije... Ajde, nek se spawnuje neki zombi. Ne, neće se spawnovati. Ođe se spawnuje. E, ba ne, može. Ja? Da. Jel ti kapiraš da... Šta? Sad da ja otkopao. Ne, ne želim. Aaaa! Idem napolje, idem da nađem zombija koji će da me ubije. Ideš napolje.